odluče doktori da iz ludnice puste jednog od trojice ludaka koji je najviše napredovao. Pozovu prvog, daju mu ciglu i pitaju ga šta je to. Ovaj kao iz stopa odgovori da je to pas. Daju i drugome ciglu, a na opšte iznenađenje i on reče kako je to što su mu dali takođe pas. Pomalo razočarani, dadoše ciglu i trećem, a ovaj im odgovori da je to cigla. Komisija se odmah jednoglasno složila da trećeg kandidata puste iz ludnice. Čim je izašao iz ludnice i zamakao iza ugla, ludak pomazi ciglu i reče: "Jesi video, Lesi, ali smo ih zeznuli, jel da?"